kratko nekoliko pojašnjenja za nekoliko segmenata iz poslovanja od interesa za vas kao vlasnike. Znači, moji prethodnici su napomenuli da program restrukturiranja podrazumeva koncentraciju na core biznis. Samim UPPR-om je definisan status u narednom periodu i postupak i procedura non-core delatnosti. Ona podrazumeva prodaju. Trenutno se radi na podizanju profitabilnosti, ne prodaje radi prodaje da bismo ispunili stavku iz UPPR-a, već da bismo postavili punu kontribuciju nakon realizacije tog dela UPPR-a. Dati su tamo rokovi u kojima treba sprovesti definisanu proceduru. Ukoliko i ne dođe do toga, svi ti entiteti ostaju u sastavu kompanije i njihov zadatak je naravno daju punu kontribuciju pozitivnom kešu kompanije. Segment koji se takođe tiče akcionara, to je informisanje. Kao što znate, iako kompanija već neko vreme nije na prime marketu berze, mi smo zadržali kvartalno izveštavanje. S tom praksom ćemo nastaviti i u narednom periodu. Ne samo što ćemo nastaviti, nego je cilj da podižemo nivo korporativnog izveštavanja, korporativnog upravljanja generalno. Nadamo se da i sa mišljenjem revizora za tekuću godinu u narednom periodu možemo da ponovo dostignemo limit definisan za kompanije na prime marketu. Nakon toga će to biti management odluka, ali što se tiče standarda u delu izveštavanja, to nam je bitno i zbog samog UPPR-a. U ovoj fazi nama je transparentnost u radu jako bitna. Ona utiče i na povećanje interesovanja investitora, bolju svest akcionara, ali olakšavamo i sprovođenje UPPR-a, ne samo odboru poverilaca, nego jednostavno kompaniju stavljamo na uvid čitavoj javnosti. UPPR nam je dao dobru šansu. Mi očekujemo da svim ovim aktivnostima u narednom periodu dođemo u još povoljnu priliku, zato i hoćemo da radimo više na promociji i naših programa i proizvoda i svega ovoga što radimo u korporativnom segmentu vezano za restrukturiranje kompanije i paralelno s tim restrukturiranje duga, što složit ćete se, nije uopšte jednostavno. Vaša uloga je jako bitna, moram da napomenem. Nastojimo i od uvijek smo nastojali da s akcionarima imamo otvorenu komunikaciju, da pravovremeno imate sve informacije iz kompanije, da poštujemo simetričnost u objavljivanju. Naravno, ostajemo otvoreni, ne čekamo narednu skupštinu da bi se vidi i razgovarali o svemu ovome. Kao što znate, imate potpuno jasne, legalne kanale da možete da komunicirate sa menadžmentom kompanije u svakom trenutku, jer kažem, u narednom periodu da izađemo iz svega ovoga, svi smo na istoj strani.